Naši i vaši, sve se praši, najprije se mrze, a onda su pajdaši. Naši su pravi, vaši su krivi, svi smo isti kada se živi. Naši i vaši, tko reći smije, razlike nema kada se pije. Naši i vaši, tko reći smije, razlike nema kada se pije. I sad ga zalepi. A mogu li ja to? Ne ide to. Dečki, ste gotovi? Ne, nek samo kaj ni stiga. Moja strana je gotova. Ja, moja strana je gotova. Moja strana je gotova. A moja? A ti je taj moj sinek? Pa daj Štefek, daj mi malo pomogni. Baš ti je lepo gore, super je. Pogledaj ti ovo. Najskuplji konjak iz Djutića, a čim dođemo, puhnuli mu se jednu bombu. Aha, kaj si baš moral Neneku kupiti pijaču, aj alkohol. I bibač, i ispravak, Nenek više nije dete, a ovo nije alkohol, ovo je kurvazije. Štefek, prigorski bedaček, pa to se pije poslje ručka, ne prije ručka. A, tatek, ovaj nektar se pije i prije i poslje ručka. Jo, ja samo ne znam, zakon je javil da ne bu došel na ručak. Ovak mi nije svečano, samo torta. No, bibića moja, pa torta je dosta, kaj ti je. Pogledaj kak je lepa. Ja sam jedini kupil mome Neneku pravi poklon. A kaj? Ma kaj si ti to kupil? Ručni sat, bez navijanja. Smutljivec jedan. Ja. Jo, evo ga, Nenek. Bog, mama, Bog svima, kak ste vi meni. Pa kao, svi ste mi se pomladili. Pogled mama, pogled dedu. Pravi dečak. Dobro, osim tebe, stari, ti su. Generale moji, kak si, pogledaj kaj tebi stari kupil. Najskuplji kurva djevo. Ja, pogledaj kaj ti je mama napravila najlepšu tortu. Nena, samo za tebe. Tvoj deda je tebi kupil jedini pravi poklon, znaš? Hvala, ljudi, sorry, nemojte se ljutit na mene. Ja zbilja moram odmah ići dalje. A kam ide? Pusa, volim vas, ali ovo je hitno. Čekaj, pa kam? Pa Krišin, nemamo popili jedan konjak. Moram se naći s Ivom, ubiće me ak ne dođem. Večeras bomo zafeštali, sve bo okej. Bok! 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 Što se nije morala toliko namazati, pa da nije lipo i bez toga. Ajde, Čača, šta ti znaš? Pa lipota je jedna stvar, a šminkanje ti je poruka. Ne budali jure. Kakva poruka, čovječ? To ti cura poručuje da je spremna za akciju, razumiješ? Pa kakvu akciju? Akciju, ali. Pusti ga, baba, zezam je što si idem nać s Nenom. Ne znam te, ja. Nema ti nikakve akcije dok se ne oženite i već, čula? A znaš ti Čača mene? Kako se meni zna i ja? Dobro, Milka, je to dobro ili loše? Aj, pusti to, Anče. Ti, Jure, mogu naći curu i prestat mene davit, znaš? Ja ću naći curu kad ja budem tio, ja sam izbirljiv. Jure, zlata, babino, jel ti to nemaš sriće s curama? Baba, nemoj iti još, molim te. Pa čekaj, to ti je sudbina, razumiš? Ne mogu ja sad reći, sad baš ja hoću imat curu. Reć možeš, aj zakopčaj. Ive, znaš šta je, teško je danas naći ženu koja bi... Kako bi ti ja rekao, koja bi razumila dušu romantičnog muškarca, razumiš? Ali ja znam, postoji negdje jedna žena za me, duge plave kose, plava haljina, crvene cipele, sva šesna. I pazi, mi kad se vidimo, to će biti eksplozija, taj pogled i to je to. A viđe ti pjesnika. Mora baš crvene se pojima. Uz plavu aljnu. Ej, tu aljnu, de, Jure, danas ti cure više nose hlače, već aljne. Da, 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 sprdajte se vi sam se vi sprdajte. Baš pa crvene ne ide tu. Iva je... Kakav prijatelj iz vojske, Neno? Ali ja sam već spremna. Dobro, ajde, dobro. Ajde. Bog. Eto ti tvoga zaručnika. Šta, omililo se momku u vojsci, jel? Jure, ajde se ti spremaj, vodim te na piće. Ajde, može, jedno. Samo malo, samo da ja nešto... Iva je, Nenu mogu dobit? Ne, nije sa mnom. Ne, ništa, valjda smo se nešto krivo dogovorili, ništa. Hvala vam. Bog. Štef, odi sin. Kaj?
Tu neke ne štima. Gle, prije pol sata je Nenek rekao da se ide najti s Ivom, kaj ne? Mm-hmm. Evo sad zove Iva i pita gde je Nenek. Da se samo čul kak se zbunila kad se mu rekla kaj nije s njom. Ja mislim da morti Nenek nekaj muti. Muškarac, pravi na tata. Kak si ti bedast. Iva, idemo kod Grge. A? Stalno tamo visimo, idemo na Cvjetno. E, ali ja sam ti žedan, imaš ti para za Cvjetno. Ali imaš ti cigara za Cvjetno. E, čekaj, ima, ja mislim. Ajmo. Šta gledaš sad? To je ona. A to je on. Koji je on? Pa Neno. Ali Nenin prijatelj iz vojske. Ive, to je žena mog života. Svinja jedna lažljiva. Ajmo unutra. On će mene lagat. Ive, aj... E, a si sjećaš, onog frajera koji si mi pričala da... da smo... Kaj je Grga? A, odi Grga. Grga, ovo je Vjera. Izvolite, dva likercica od Ruzinih Latica. Vjera, ovo je Grga, bez brige, Ivo bu došla poslije. Nemojte se ljutiti, ali meni je Iva tak draga da si... Ništa, ništa, slušala sam o njoj 10 mjeseci. Dobro, Grga. Nadam se najljepše. Dobro, dobro, ajde, bog, bog, bog. Znaš kaj, Grga mi neće dati živjet zbog tebe sad. Ne, no. Nemoj se zezati. Ma kaj? Molim te, obećaj mi da nikome nećeš reći ni slova. Normalno. Znaš me? Ni roditeljima, ni Ivi. A kaj bi njima govorio? Ni prijateljima. Ni ovom konobaru ovdje. A dobro, on te već vidi. Molim te, zakuni se. Evo, kunem se, dobro, u redu. I kad ideš u Minhen? Za 3 tjedna i ostajem najmanje 2 mjeseca. Ja, ne bi ti ja volio biti u koži. Čuj, daj javi mi se još koji put. Ma naravno, evo, imam koju podsjetnicu. Čekaj, gdje? Molim te, daj. Evo. Znaš koliko mi to evo, znači? Evo, jel to ta? Jel to je, ta? Je, onda bom ti se javio. Da. Ive, sine, jel to nema ništa na programu, a? De, Ive, popi ovo. Zašto? Aj, svaki dan jedan C vitamine, nema ti gripe. Koja gripa, nisam bolesna. Pa dobro, Iva, Boga, te nismo ni mi od kamena. Sidiš tu 3 sata, a ne znam šta ti. A pusti me, čača, nije mi do priče. A nije ni mene do života kada vidim, tako ne znam šta je. Hajde, Ive, de, popi ovo, ne mre ti škodit. Daj, pustite, molim vas, pa nije niko od ljubavi umro. Sad. Govori, Jure, da ja ne bi što gore kao. Ajme, sigurno je nešto s Nenom. Ma, ne smije ja ništa govori dok mi Ive ne kaže. Je, nemojte me tirana. A što jesi tako smrknuta, Ive? Pa, ajde, reci, što je? Ako ti što god napravi, ubiću ga goli rukama. Ubiću ga ja golim rukama. Ja ću ti pomoć, ima jaki razlog. Jel ti reka ružnu rič? Ako te udare, života mu nema. Nemojte me tira da kažem da smo ga vidjeli sa drugom curom dok je reka Ivi da se iđe naći s prijateljem iz vojske. Ajme, žalostna mu majka. E, sad ti lipo reka da s Prigorcima nemaš posla i smrčula? Ja ti kažem da se on nije smio petljati s Hercegovcima. To su dvije, potpuno mi smo dvije različite civilizacije. Ma čekaj, meni je mali žal, dobra je, makar i Hercegovka. Kaj sam? Šovinisti, rasisti, sram vas bilo. Ma šuti, tata, bog zna kaj ti petljati s onom babom. Kaj bi petljal? Samo velim, mladi se posvadiju, a sutra dan kad da niš mi ni bilo. Sigurno predomisli dok je bilo vojsko. Ma bibica moja, znaš kak se veri, daleko od očiju, daleko od srca. Daleko od pameti. Ma daj šuti, molim te, tata, to su jako ozbiljne stvari. Pa samo velim, kaj? Morti nisu prekinuli, a vi kule gradite. A, kule gradim. Bok. O, bok, Nenek, hoćeš sad malo to? Sine, ne, ne, moram samo nešto telefonirat. Bok ljubavi, ja sam. Pa di si ti? Čekal sam te kod... Halo? Iva? Halo? Iva... A, Jure, bok. Neno je. Daj mi molim te Ivu, izgleda da se veza prekinula. Kaj? Kak to misliš? Zakaj ne bih htjela sa mnom razgovarat? A ja to niš ne kužim.
Jer vidiš? Nije ništa. Kak nije ništa? Odfikarila ga je prasica jedna, jadni moj nenek. Samo polako, ljudi. Sad se moramo se smiriti, sačuvati živce prije svega. Moramo biti jako mirni. Ljudi, prvo, ne smijemo pokazati da znamo da ga je ona odfikarila. Drugo, moramo neneka na bilo koji način ljudi oraspoložiti da ne misli na nju i da dodire k sebi. A treće, Morti nisu ni prekinuli. Prekinuli su. Treba istini pogledat u lice. Jutro. Dobro jutro. E, Ive, dobro jutro. Daj, sidi, molim te, ajde, imam ti nešto reći, nešto sam razmišljao. Stila sam. Slušaj, Ive, ne volim ti to reći, ali ja mislim da mi isto malo prerano zaključujemo. Gledaj, da je tebi Neno slaga, to je točno. I to sam ja na svoje oči vidio. Ali gledaj, možda te on nije privario. Ali ti to ne možeš znati dok ne razgovaraš s njim. Neću ja s njim razgovarati. Ma, gledaj, normalno da nećeš s njim razgovarati. Ali ako sluša svoga brata Juru, ja bi ti preporučio da razgovaraš. Neće on mene varati. Ma dobro, to ti ja i govorim. Razumiš, možda te on nije prevario. Ma šta bi onako jedna zgodna, lipa cura radila s njim onakav kakav je? A i ti ovi, mislim, stalno ulovila se njega, a ti u svemu si bolja od njega, razumiš? Ti se malo zapetlja, jel da? Jesam, dobro, vidi, ne mogu više okolišati, vidi, moram te reći istinu. Evo, ovako, ja sam ti se opako zaljubio. Jesi ti vidjela onu mačku plavu što je bila s njim? Evo, vidi, ja danima mislim o toj curi. Evo, vidiš, a sve onako kako sam prije rekao. Duga plava kosa, plava haljina, crvene cipele, sve isto. Pa ti sad reci da to nije sudbina. A, evo ovako, ti preko Nene moraš saznat ko je ta mala. A ja sam siguran da između nje i Nene nema ništa. To je opet on, sigurno. Ajde, javi se. Neću. Pa javi se. Neću. A na koga si ti, tvrdoglava? Halo. E, Neno, Bog Jure. Nema ti Ive, kući ona ti išla na posao. E, a šta ja znam, nedjelja radi, nedjelju, ne znam. A gledaj, Neno, je, evo ovdje. Ja. Neće da razgovara s tobom. A šta ja znam zašto neće? Gledaj, Neno, ovako, nas dva smo odrasli muškarci i možemo razgovarati kao čovjek s čovjekom. Slušaj, ma čekaj, slušaj me, nemoj me prikidat. Ovako, za pola sata ja ću biti kod Veselog Grge, izvoli se nacrta tamo kako znaš i umiješ. E, pa ćemo tamo razgovarati. Vidit ćemo sve šta se da sredi. Ajde, Bog. Cvili ko malo mače, ma znaš šta, da ga sad primiš, iz ruke bi ti. Ne, bude si joj objasnili i gotovo je, kesar. O, Jurica, Bog! Pomino, ti si već tu. Grga, daj mi pivo, žedan sam ko graba. Stize. Ma pusti pivo, nek mi reci kaj je s Ivom, jer ću inače eksplodirat. A znaš šta je bomba rekla kad ću je pitali, buš eksplodirala? Bum. Bum! Jura, znaš ti koju Hercegovac najraze drzi životinju na dvorištu? Koju? Zirafu. Zirafu. Zašto? Pa njegova je jede kod susjeda. Meni uopće nije smiješno. Kako ti nije smiješno, čovječe, ono, žirafa ma, ima... Ma kužim, preko... ne to, nego ovo s Ivom, kaj s njom? Slušaj, Neno, tu si totalno zajeb, ali dobro, još se da izgledit. Nego, reci mi, ko ti ona mala od jučer iskapiša? Jo, Jure, nemoj mi reći da si Ivi rekao da si me vidio s drugom, molim te, nemoj mi samo to reći. Pa šta si vam imao govorit, čovječe, Boži, kad sam vas vidjeli iz izloga? Nego, reci, daj, ko ti ona mala, aj. Ma, frendica. Nemoj meni muljat, molim, nemoj, nisam ja od jučer. Šta sad ti misliš u svojoj glavi? Ubit će me jer mu varam sestri. Zadavit će me jer mu sestri kokoš pravim. Jer kažem da idem s prijateljem iz vojske, kad tamo ja sjedim s plavušom. Jel' tako ili nije tako? Koga ti uopće možeš ubiti? Pa tebe, pajdo, tebe. Ali dobro, još se može srediti. Znači, Iva misli da ju varam. A dobro, a šta ti ne bi mislio da si na njenom misli? Ha, ja znam. Daj, reci, ko ti ona mala plava? Pa frendica, Jure, kad ti velim, nemam ni s njom. Pa dobro, zašto si onda lagao da ti je to prijatelj iz vojske? Ha, dobro, pametnjakoviću, kaj sam trebao reći Ivi da idem s frendicom van prije nego s njom, pa ubila bi me. Slušaj, Neno, šta ću ti reći? Situacija nije za zajebalac. Skoda ne znam. Ali ja imam prijedlog, slušaj. Ja ću izgledit stvar između tebe i Ive. Ha, daj, molim te. E, ali ti mi daš protuuslugu. Ovako, meni se ta mala plava sviđa. Ti ćeš mi dat njen broj, a ostalo je sve moja stvar. Gle. Slušaj. Ovako, kad Iva vidi mene s njom, onda će ona povjerovati da si ti nevin. Ma da, znam, ali gle, Jure, ja ne... Nemam ti ja njen broj. E jebi ga sad. Ja u kupe, ti u špade. Veliš, kad mogu varat sestru, mogu varati brata, jel?
Pa čovječe, nemoj mi muljat, vidjeli smo te tu kroz izlog kako ti je dala podsjetnicu. Pa gledaj, Jure je s tobom strpljiv, a znaš zašto? Zato što se njemu ta mala sviđa i ti njemu moraš dati broj. Ostalo je moja stvar, pa ne možemo mi protiv sudbine, Neno. Znaš kaj, evo za 3 mjeseca obećajem da ću ti dati broj, ali sad me molim te nemoj tražit, ne vrem ti ga dati, obećao sam je da ga neću nikom dati. Pa znaš šta, neću te dirat, ali da si svinja, svinja si i to lažljiva. Još jedan put nek te vidim sa svojom sestrom, glavu ću ti razbiti. Nije Jure nikoga molio, pa neće ni tebe. Evo grbe. Jurica, to nije dosta. Sused Flavija, stvarno ne znam kaj da delamo. Već drugi dan sedi u toj svojoj sobi, ne izlazi, jedva nekaj pojede. Ja sam probala razgovarat kao muškarac s muškarcem. Znate kaj on me govori? Kaj tebi, stari, kaj se to tebe tiče? To je moj problem, pusti me na mir. Ima prav. Ma da, šuti ti, deda, on je na tebe, zato je takav, molim. Bolje da je na mene, nek na vas dva. Joj, daj, nemojte se samo vas započeti svađati, dobro, znaš? Kako da nemamo drugih problema. Kako je ovo dobro? Je, dobro, je, dobro, je, dobro. Je, mogu uzeti još jedan kutak? Možete, ovo je zadnji. Malo je suho, ali da se ne kitiča. Kaj bušmo dala taj zadnji? Sused Flavio, kaj vi mislite? Ja predlažem da se oni pomire. Ma kaj se oni imaju pomiriti? Oni su prekinuli šlos. Dete mi pati, Flavio pati. Ma čekajte, čekajte. Da nije tako zaljubljen, ne bi toliko patio. Je, to je prvo. A ako je toliko zaljubljen, onda moramo sve učiniti da spasimo ovu vezu. To je drugo. Da, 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 da. Kako je to dobro. Dobro vam, da. Znači, moramo sve učiniti da ih spojimo i da se dogovorimo. Ma nemaju se kaj dogovoriti, ona naziva svaki dan, ona se neće javiti na telefon. Je, znate, ima prav. Moj sinek Jana svaki dan zove, a ona se uopće neće javiti. Pa rekao sam, nema komunikacije. Točno. Ako se ona neće javiti, Neno mora poći do nje. Ma nemojte, jako duhovito, da ne bi sad moj sin išao k njoj. Zašto ne bi milosti? Ivica, došla tu. Čekajte, bum ja. Odi, Biba. Dobar dan. Bok Ivek. Dobar dan. Dobar dan, je grizi nokte. Ne, ne, drže, daj mi tablet. Dajte, pa lako si još daj, pa tu su visu te 5 minuta. Šibaš u 5 minuta. Dobro, kaj to delaš, kaj te ni sram? Kak ste desinja si? Pa ja to ne mrem verovati. A kaj se tu ima sad? Sa prisluškivati, kaj? Daj, deda. Biba, kaj je tebi? Volim te najviše na svijetu. Nikad nisam ni pomislio da bi te prevario. Zaki mi ne veruješ? Daj da to nekak rešimo, a? A zašto Juri nisi htio dati njen broj? Ma gle, ona ima neki problem koji mora riješiti. Sad sam ja njoj dao obećanje da neću nikom reći dok se to ne riješi. Čim se to riješi, ja bum dal Juri broj i upoznali. Ja mu to rešil, vidjet ćeš. Lagao si mi. Ma nisam, samo sam, kak bi ti rekao. Jesi, lagao si mi. Uopće me nije briga zašto si mi lagao. Samo Iva, si mi lagao, ja ti ništa ne vjerujem. A vjerovat ću ti samo onda ako Juri daš njen broj. Iva, vjeruj mi. Kad ti kažem o čem se radilo, vidjet ćeš da uopće nema razloga da me napadaš. I uostalom, a kaj bi ti mislila o meni da ja prekršim obećanje, ha? Mislila bi da me voliš. Molim te. A dokaži joj! Sram vas bilo kaj prisluškujete! Pa ko prisluškuje ovo spretna materija? Pa sam se ja spustakla. Pa ste vi normalni, pa kaj je vama? Pa daj, sine, nisam. Pa daj, izađi van, pa daj. Daj, pa ajde ti, pa ajde. Ne, spretno svoje stvari. Ovo je kuća lođaju, daj, molim te. Vjera Lešnik. Ma ko je lipo ime, čovječe. Ive, ma jesi ti 100% sigurna da je to ona moja cura? Pa otkud bi bila sigurna? To je ta podsjetnica. A šta misliš, jel bi bilo pametno sad nazvati je i pokriti? Radi ti šta hoćeš. Kad sudbina zove, treba se odazvat, što bi rekao jedan pametni čovjek. Halo? Vjera? E, Jure! E, ona je iz izloga od prije neki dan. E, ti si sidila unutra s dečkom, a ja sam prošao. Sjećaš se? E, pa je sam odmah rekao da je to sudbina. A nemoj se smijat sad, e. Slušaj, kad sam te ja ono vidio, pazi, meni je bilo tako toplo oko srca, ma znaš šta, ko da se znamo 100 godina. E, o, ma znaš šta sam ja tio predložiti, ovaj, vidi, mislim, ako se slažeš da se nađemo na kavi, mislim, bez ikakvih obaveza, malo da popričamo i tako, ma stvarno bez ikakvih obaveza. Ma koja cura, čovjek, ma to mi je sestra bila. Sestra, a ko je tebi onaj što je sidio s tobom, je ti to dečko? Aha, bratić. Pa dobro, meni baš nije izgleda ako bratić, ali dobro, ako je bratić, bratić je, dobro. E, ajde ovako, ja te sutra onda nazovem kad se dogovorimo di da se nađemo, može? Ajde, bog, bog. Ma kak
neki bratić, Ive, odmah bi ti reka da je bratić. Pa šta je vama, pa jeste vi normalni, srce mi je skoro stalo. Pa neka ti je, ne ajde. Znam, šta? Pa evo, ja znam, najbolje da baba lipo nazove Dida i da izvidi situaciju. O, nemojte mene pričati, neću. Ajde, ne bi ti tražio da nije za Ivu, nešto bi ti. Ajde, baba, ne bilo ti zapovjeđeno, de, zovi. Ajde, za Ivu je. Ma mučite. Molim. A da, ovdje. Deda za vas je. O, hvala lepo. Halo? Halo? Halo, Vrane. Ovi, tila bi te nešto pitat. Ma ne bi ja, nego me ovi moji tiraju. Pitaj, Stane, pitaj. Radiš o Neni. Znala sam. Ma ne mogu ti sad reći zašto te pitam. Nego, ima li tvoj Neno sestričnu? Ima ih Bormeć tri. Jel koja u Zagrebu? A jel koja u Zagrebu? Zake pita. Ma, nije ni jedna. A zašto pitaš, Stane? Jel kako dolaze u gosti? Jel bila koja u gostima? Ma kaj to vas interesira, jel koja bila u gostima ili nije bila u gostima? A jel pristojno prisluškivat kad stari razgovaraju? Koliko čuje, Milka, i ti prisluškuješ, znaš? Ja sam slučajno prolazila. A kaj to vas interesira, jel moj nenek, ima sestričnu u Zagrebu ili nema? A kako me ne bi bilo briga kad laže moja Ivi i onda se s nekom sestričnom nalazi, hm? Prosim lijepo, ko laže? Moj neno laže. Ako i laže, ima razloga da laže, jer furt vaša Iva mu spušta slušalicu i neće s njim razgovarat. Daj mene. Ma lipo si čovječe sina naučio. Misliš, ako se zaručio da se to ne mora razvrgnuti? I treba se razvrgnut, razumiješ me? Samo držite svoju kćer na dlanu, razmažena je preko svake mjere. Ma ko je razmažen? Tvoja kćer ti je razmažena. Razumiješ? I da ti ja kažem, svadbe nebu i šlus. I nema. Ne da čer tom potrpancu. Potrpanac, ko je? Potrpanac ti, hercegovački, kamenjaru jedan, šmrklivec, palavi, ti ćeš mene ovako govoriti, ostavi mi jedni rašteku. Dobar dan, Iva je. Dobar dan. Nenu mogu dobit. Sine, Neno. Ka je? Telefon. Ka je odmah ne? Jel ti možeš malo brže? Telefon. Daj. Halo? Bog, Neno, Iva je. Idemo sutra u kino. Može, naravno, da. A da prvo popijemo piće kod Grge, kaj veraš? Može, u 7. Super, ne bom kasnil, obećajem. Bog. Jel ti jezičina ne da mira, a? Šta se, opet se ja krijem. Isuse. Evo ti tabletica. A baš mi treba. I sad sam ja ispala magarac. I kaj bumo kad se pomire? Niš, utih lepo pozvali na večeru i bu stvar u redu, ne? Ne umire se od riječi. Pa dobro, ljudi, šta je ovo? Di ste više? Ajde, izlazite. Gotova. Ive, sestrice, drž mi figa danas, molim. A di ćete se naći? Tu, u kući. Tu doma? Ću. Da, tu ću je dovesti. Zašto doma? Zašto ne u kafić? Pa šta ako nije prava, ti je doma dovodiš? Pa prava je, Ive, prava, pravcata. Pa čovječe, još malo i tvoj bratac neće biti sam, znaš? Ajme meni, moj Anča, jel pametno da sad u nje iđemo, a jučer ste se na pasija kola izvriđali. Ajde, Milka, odrasli se ljudi posvađaju pa se pomire. Ako Bog da, ako budemo prijatelji, nećemo se ni svađati. A oni su nas pozvali, jel tako? A ko bi njih pozvao nakon onih riči? A nije, Čača, ostaje dužan baš. E, ti mi Ive za ovo platit, zbog tebe se moram crveniti. Ma nije mene što ja moram se s njima svađati, već kako se pomiri? Ma šuti, Anča, molim te, nije ti dite krivo što vi ne znate gledat svoja posla, nego se u tuđa miši. Ajmo, šta čekat? Ajde, izlazite prije 9 da mi se niko nije vratio. Ajde, bi uri, iću ja iz svoje kuće, kad ja hoću. Dođi vam. Pa dobro, šta je tebi, čovječe? Ovo što se sad događa, to je prst sudbine. Ta će ti možda biti nevista. Ajde. E, magare, jedno tek si je vidio, a već se ženiš. Sada svića što sam obučen ko zasada. Idemo, šta je sad, dobre, čekamo ajde, te? Ajde, jure, ajde. Pamet u glavu, pazi što mi radiš, pokuče. Ajde, samo vi, ajde, ja ću pazit. Ajde. Ajde, baba. Pa, jel ti se sviđa, Ruža? Pa, sviđa mi se. Aha. Ali ništa ja tebi još nisam oprostila, znaš? Dobro. Samo sam mislila da ti meni ne bi lagao da nije neka panika. Pa naravno, ljubavi, pa da sam znao da bi ispala takva panika, ne bi niša obećavala. Nisam prisuskivao, nisam. Ali sam sve cul. I Neno, ako i ti ne bude se rekel, i ja budem joj rekel. Pa se ti ljuti koliko ozis. Sve
Izvoli, evo, dobrodošla u moj skromni dom. Izvoli. Mislim da ovo baš nije jako pametno, ali ti gledaš jako pristojno. Pa ja sam upravo takav kakav izgledam. Izvoli, sjedni, ništa se ne boj. Slušaj, ti si prva cura koja mi je došla doma. Ne mogu dugo ostati. Dobro, nema problema. Koliko možeš, možeš. Muziku reci mi kako da pustim. Imam sve. Klasika, zabavna, narodna, reggae, western, funky, punky, sve. Pa ajde mi danas prži u 50 CD-ova. Svejedno. Svejedno, dobro. Evo ga. Hop. A reci za piće, može šampanjac najskupljiji. Da. Može? Čula si za to Perignon, a? Dobro, samo mi nemoj pogriješ. Neno. Molim. Nešto ti moram priznat prije nego što se Grga vrati. Ma ne moraš, ljubavi sveti, oprošteno, evo unapred. Ma znam da ne moram, ali moram. Aj, dobro. Naš onaj dan kad smo bili u tvojoj sobi, kad su upali tvoji starci. Joj, nema meni sjećati. E, a na stolu je bila vizitka od one plavuše. Da? I ja sam je uzela i dala Juri. Čekaj, i? I ništa, Jure ju je nazvao, dogovorili su se i ona je pristala. Pa ja ne znam, pa taj čovjek nije normalan. A kako nije normalan? On ti mene po cijele dane pila kako je njih samo sudbina spojila. Ma ne, on, ona! Evo, najbolji šampanjac na svijetu za Vjericu i za Juricu. Evo ga, izvoli Vjera. Evo i mene. Nemoj, Jure, nemoj, drag si mi, ali danas smo prvi put zajedno. Slušaj, može Jure biti najsporiji i najpolaganiji na svijetu, živila. Slušaj, meni ti obično ljudi govore ovako da sam kao nepopravljivi romantik. A ja u stvari možda izgledam kao nekakav macho man, znaš. Ali ja u duši stvarno se osjećam kao živi, živi romantik. A vidi se. Šta, stvarno se vidi? Da. Pa, moram ti otkriti neke svoje tajne. Gle ovako. Ja ti imam u stvari kod cura malih problema. Znaš, kad god se ja zainteresirana za neku curu, mene ona jednostavno neće. A ja sam takav emotivac i naivac da se ja zaljubim do kraja i onda sve ode k vragu. I mislim, nije to moj jedini problem, imam još problema. Ti imaš problem? Da. Slušaj, ja ti vjerujem u sudbinu, znaš. I onda puno cura prođe kroz moj život, ali me ni jedna ne takne. I ja u stvari mislim da sudbina njih jednostavno da? Meni nije namijenila. I... Dobro, di su sad? A što je tebi? Rekao si da nemaš ništa s njom. Nemam, ali di su? Jure je vodi kući i sigurno su već tamo. Ako ti ovog trenutka meni ne objasniš o čemu se radi, ja odlazim. Idemo k tebi doma, ubit će ga, daj se oblači. Ko će koga ubiti? Ko je ta Vjera uopće? Ma daj se oblači, nije Vjera nego Vjeran. To je muškarac koji za par tjedana ide na operaciju promjene spola u Minhen. Vjeran, imaš prekrasnu kosu. Nemoj, Jure. Neću, čekaj. Molim te. Neću. Nemoj, molim te. Za mjesec dana, kada se vratim sa putovanja, voljela bih te ponovo vidjeti, a sad... Pa neću, ne čekaj, mogu. Možeš, Vjerice, čekaj, pa ja ću, popusti se samo malo, ja ću biti nježan. Čekaj, Vjerice. Šta je ovo? Pa šta ti je to u gaćama? Čekaj, reci da nije ono što ja mislim da je ili neće živa odavde izaći. Rekla sam ti da ne mogu. Pa ti nisi ženska! Pa nisam još, mjesec dana! Pa ubit ću te, čovječe, pa ti si mene našao! Ma, pa ubit ću te sad! Glavu ću te, razmi! Jure, ubit ću te! Jure, baš neće! Pa čekaj, ubit ću te! Stavlja ovo na glavu. I glumi ko što nikad u životu nisi glumio, ili ću ti kožu oderati, je šuro? Neđen ti ja, Milka, uti Prigorac, a više da ima 100 čeriju. Noće, Antiša, i ti se njima svašta nagovorio, ali lipo sam ti rekla, nemoj mi pit. Ajde, ja kad popijem, nisam se napija, ne oko ni Stipan, nisam. Popije kažu. Ajde, oba dva šta poglešavili, jadna vam majka koja vas je rodila. Ajme! Jure! Jure! Pa dobro, pa niste vi više, čekamo vas da se upoznate, moramo ići. Jure, svašta sam mi čuli o vama. Da se upozna. Pa moramo mi ići. Čekaj. Ti mene ne gledaj. Lipo, sidi ovdje. Sidi ti, sidi do njega. Ajde, razkomočite se. Ti, Milka, donesi kolačići i što za popis. Ajde, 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 sidaj. Ajde, golubića, to su lipi, ma pa. Ajde, a kad će svati? E, baš mi je drago, je danas Jure naša pravu. Cura, brava, cura. Neka. Ajde. Reci ti meni, lipotice. Evo ga, mama. Voliš li ti moga? Vol, vol, kako ne bi volila. A jesi lipa? Šta sam se sitio, nismo trebali doći prije 9 sati, kako se Juri obeća. A vidiš da ima lipu curu, neka ima naša jedna puta. Samo Juru, kršta neka, neka, i zasluži je, da. Jesam divan, ja sam divan, ja sam ali drago mi je baš po Juri, što je našla njegov. Vidiš ti, i to ti je cela priča, kaj?
Da nisi tak navaljival, ne bi ni znal da je Vera muško i onda ti to ne bi ni smetalo, ali tak, gra? Ma sigurno, Jurica, život ti je kona bujala rijeka. Nikad ne zna s kje nosi. Uostalom, ode u Njemacku komu skaraca, vrati se ko zena. Zato ti ja nisam htio ni dat njen broj. A stvarno mi je žao kaj si to moral proći. Bija vas doj, meni bi srte okazalo, ja bi pal na patos. A tako sad ti sad šutiš, a? Pa reci neki. Pa kaj je njemu? Jura! Ovo se spivi tu jedno. Daj, pa daj, još jednu. Je, pa jednu bomo još popili, kaj je? Ma daj, pusti. Pa da, pa odi. Odi, pa ne, no, idemo mi, popijemo ovo jednu. Nešto u njoj, đava je izio.